Evo ga Alen, Vutrica. Te vidi besio. I ovako. Nargilica, evo ga Damir, najpoznatiji. O, majte. Ajmo Damire, prva pamuška. Što duže to bolje. Kako je? Kako je? Ekstra. Aha. Neki nije još udarilo u glavu. Nije udarilo još. Vuči jače da se čuje Miho reći. Dobar ukus, ali šta ja znam. Kako ga vidiš? Vidi ćeš ti posle ovog žara, staviš koliko ti bude jako grlo, neći ko će da uči. Ko je bre? A ovo je gotovo bre, u kući. Zadno? Nije, znaš šta, mnogo se vuči i onda u glavu, ko bazen kad duvaš. Kad prestaneš, posle 10 minuta i više ne vučiš i onda će te gledati. Aj sad ti malo. Ajde, sa tebe da ti vidimo. Ajde, bismillah. Ajde. Bre. To, evo muzika, evo, čuje se. Opušteno, opušteno. Kakva vutra, mate, kudra. Uvije. Opušteno, opušteno. Evo, to je to. Nargilica, opuštencija. Duo vetar. To. Malo kudra. Ajde, malane, krug. Ajde. Idemo, krug. Malo mi je To, što Alen. tu stoji ovdje. To, besi me. Vidi tvoj sin. Vidi tvoj sin, besi me što radi. Drogira se. Budra, bata. A vidi zeta, zet drogu stavio. Evo šačire, gledaj tvog zeta. Gledaj ga, al vuče. Vidi ga. Nije mu dobro. Opušten. Tina, gledaj, Tina. Gledaj, Tina, vidi. Gledaj tvoj muž što radi, gledaj. Drogira se, gledaj. Snijemo grad. Malo kroz nos. Malo kroz nas. Ajmo ti živi. Aj živi. Opušten. Živi bili. Bili pa se ženi. Dogodno. Ada que nada. Samo vidim turska muzika, stupimo.